izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Da li ste spremni za pravu žurku? Ko je i kako obeležio folk scenu pre 20 godina? Ovo su najveći folk hitovi koji su promenili karijere naših zvezda. Ali mi muzika tamo ostaje, ali nažalost sada nemate autore koji mogu napraviti takvu muziku. Emisija Naj od Naj, subota od 13.30, samo na Blic televiziji.